Ona ne bila kontam nešta, Jana, dođe je ovaj 8. mart. U moje vrijeme, eto, nije ni bilo da se to nešto kupuje, da se to nešto slavi, da obraduje ženu za nešto, I onda opet 364 dana ugodni samo kuhinja i njiva. Eto ti je sve. A ove današnje mlade, gledam, pa to se u januaru počne priča za 8. mart. Samo da znaju ljudi šta im čeka. Da zna jadnik, se valja potrošiti. Ali neka pametne žene. A ovaj moj slunto, sjećam se Jana prije 10 godina, ja. Kupio mi samo na jedan kuranfil od Marku i neke šerpetine. Ja ga pitam, pa šta će mi šerpetine ove, imam na šerpe. Kaže, pa draga, ja njem govorim ja, što mi nisi bolan kupio šta da povedim, da se obučem. Ni gaća nemam kako treba. Kaže, pa draga, da nam još više kuhaš. O, ja stala i gledam, oj, mati Božja, što se uda do ikak.